Izvolite. Izvolite. Jao, danas nam je divan dan, Da bi jeli vezena! Jao, kako mi je. Kako mi priznaju. Vlado! Majko moja, pa šta je ovo kuko meni? Divan dan, Jao! Otvori kuću, možda ćeš naći Vladu u kući. Nemoj mi skočiš, ovako bi se da... Znači nemoj me, ali da me uplašiš. Ne se da se uplašiš. Nemoj da me uplašiš, molim te, nemoj. Nemoj da me plašiš, ne mogu, ne. Nemoj da me plašiš, molim te. Nemoj da mi skočiš, molim te, nemoj. Polako, žali mi kod. Let's go. A treći Vlado. Ne da nisam očekivala, nego... Nisi klekla, Vlado. Kako da klekne, vratit ću se u kutiju. Napolje izađeš i ajde. Ajmo. Kuku, meni pak šta je ovo pa kone? Nismo čuli! Ajde tjeno! Nismo čuli ništa, moj glas nije tako. Nismo čuli! Ovo je ništa se ne čuje. Nisam ni rekao. Nisam rekla. Ako ne neće plaći, neće plaći. Kako da se igramo, kako ja sam samo da plaćam i da se igramo. Idemo za. Nismo tu! Jao! Opet da plaćam. A pričali smo da plaćam, Novan. Rekla da neću da plaću. Neću mi da plaćam. Pa koliko me ti ne mogu da verujem? Pa to ti ne mogu da verujem. Izađi. Daj koji pomeći tu. Jao, Bože, hvala. Dobar ti je. Pa mogla sam da budem u grobnom izdanju, treba se obavesti. Mi te forsiramo da kupiš haljinu. Nedelju danas je. Nešto se zagorelo. Da ne, Nisam sigurni da će ovo. Ne. Jesmo čuli? jo ništa nismo. Nismo ni odgovorni pitanje. Ali ništa Nismo ni nismo. dobro pitanje, pa tako da nismo ni čuli odgovor. Ništa je. Nije kako je da plaći. Malo je otečena sada, zaboravio ti da je trudnica. Ne. Sklonite kare. Ne mogu više da držim ovo. Ne. Вот и да. To ćete morati više puta ponoviti da bi uspjeli cvikle. Tako. To. Nemojte prekidati. Da znam za rođen, ja je dao Vikov pasoš. Vanja, jeste mi dao vojni pasoš? Da. Vojni pasoš. Ja sam rekao pola gada kada nisam čuo ništa. Kaže, dao sam joj bolji paket nego 100 eura. Da. A onda treba 100 eura. Ne, ili.
Marko, vozi. Čekaj. Polako, ceremoniju, Ljubu! Trebala da se nada, trebala da se Tu se ovo razlikli i vi se ljubute. Dobro, ajde da se poznam sa ljudima. Pa malo ona. Jao, pa! Jedze, pa i kupu Hvala. Ja sam nama plava. Hvala. Jao. Ljubi tatu mamu. Budi ostaje jedan mamu. Sam ovo rekao, hvala. Ja sam tako, ne da se nisam dobro.